Andrej Tišma, novosadski internet umetnik, ako se ta dva atributa ne isključuju, u Spektru gostuje s pričom o festivalu o video umetnosti u Marseju. Magazin za kulturu Radio Novog Sada. Dobro večer. Želimo Andreju Tišmi, internet umetniku iz Novog Sada, uredniku elektronskog umetničkog art magazina i trenutno povod zbog kojeg smo ga zvali i tako da ga oslovimo, umetniku koji je jedini iz Srbije učestvovao na festivalu videa u Marseju, festivalu Trenuci videa, i to čak sa 2 rada. Dakle, dobroveče, ekskluzivni izveštač direktno iz Marseja, Andrej Tišma. O kakvom je najpre festivalu reč, pošto je malo nam je poznat ovaj festival Trenuci videa u Marseju. Da, dobroveče, ja sam izveštač, ali u Novom Sadu, dakle ne odande, ali evo, vratio sam se 5 dana, festival je trajao, znači punih 5 dana, i to vrlo dinamično, preko 100 umetnika iz 55 zemalja sveta, sa svih kontinenata. Dakle, veoma je obiman, glomazan festival i projekcije su svaki dan bile od 2 do 10, 11 uveče. Tako da je to zaista bilo, naravno sa određenim pauzama i diskusijama između radova, ali stvarno čovjek je celo popodne i veče proveo na tom festivalu. Taj festival je koncipiran kao prostor i vreme gde se daljine susreću, tako njegov direktor Marc Marcier naglašava, dakle gde se daljine susreću, gde se stvaraju nove kartografije kreativnosti i otvaraju nove linije i pravci razmišljanja. Naime, ono što je specifičnost festivala u Marseju je da su tu uz evropske umetnike, či zapadno, istočno evropske, američke, prisutni umetnici recimo iz Severne Afrike, iz zemalja, zatim sa Bliskog istoka, Azije, tako da je to zaista, oni su bili neki prisutni. Oko 25 umetnika je baš bilo prisutno na festivalu, dakle bili smo gosti, odmah da kažem, dakle ja sam bio gost festivala, tako da smo mi prisutni umetnici bili pozvani i posle naših projekcija da razgovaramo sa publikom, da pričamo o svome radu. Mogli su da nam postavljaju pitanja, bio je prevod na francuski stalno na slušalicama i tako dalje. Tako da je jedna vrlo, vrlo glomazna velika organizacija i bogat festival. Uz projekcije išli su i video instalacije koje su stalno trajale, dakle tokom festivala. Zatim išli su video performansi, muzički nastupi uz učešće videa, dakle kombinacija živog nastupa i videa, razne forme, znači gde se video kao medij koristi, ali najviše naravno bilo projekcija video radova koji su išli sukcesivno. I što je još bitno, podeljeno je na teme, dakle dani su podeljeni po temama, recimo tema preživljavanje u današnjoj civilizaciji, u ekonomskom smislu i u svakom drugom. Zatim jedan dan je bio, tema je bilo telo, koža, telo. Zatim dionizijske svečanosti, onda borba s bikovima bila jednog dana, jer tu se steklo dosta radova na tu temu. Onda politika, rat i okupacija, jedan dan je bila. Moji radovi su bili upravo uvršteni u tu temu, rat i okupacija, pošto moja 2 video rada, Joint Maneuvers, odnosno združeni manevri, i In My Room, odnosno u mojoj sobi, koja je inače Joint Maneuvers imala priliku publika da vidi na Video Medeji prošle godine. Oni govore o tim ratnim zbivanjima u svetu. Ja sam oba rada, na neki način sam dokumentao te ratove u Iraku, Afganistanu, intervencije NATO-a širom sveta. I ovaj prvi, doduše, na jedan duhovit način, Joint Maneuvers prikazuje Bubo Švabe u lavabou, koje onako bauljaju po mraku i čuju se zvuci ovih vojnih komunikacija, zvuci, da, radio komunikacija između ovih jedinica, znači to su neki manevri. A ovaj drugi rad je baš u mojoj sobi, predstavlja sudar moje intime, dakle slika iz moje sobe, uglova, ćoškova koje
gotovo niko ne može da vidi, to je moj neki intimni prostor, i slika sa interneta, sa televizije, slika ratova, nesreća, katastrofa, koje ulaze u moju sobu, hteo ja to ili ne, znači ulaze u moj intimni život, znači taj sudar, ta dva sveta. Tako da oba rada su vrlo aktuelna bila i izazvala su jako veliko interesovanje i razgovor i diskusiju, tako da za mene jedno divno iskustvo, vrlo kvalitetna projekcija, ogromno platno, dobar zvuk, tako da sam stvarno se osjećao onako na vrhuncu, ako svetski. Video umetnost uglavnom se vezuje za taj virtuelni prostor. Vi ste bili na licu mesta, dakle u jednom fizičkom prostoru u Marseju. Može se govoriti o video umetnosti kao jednoj svetskoj umetnosti, odnosno postoji li neka globalna poetika ili su to, pogotovo što ste rekli da je bilo učesnika iz celog sveta i sa svih kontinenata, ili su to neki ipak partikularni pogledi na svet? Video umetnost to je u stvari odraz medijski današnjeg vremena, jer mi živimo u doba elektronske kulture, dakle sasvim je prirodno da je video i uopšte elektronska digitalna umetnost našeg vremena. Isto tako ljudi provode vreme uz televiziju, uz internet, to je postao deo života, tako da je video u stvari taj medij televizijski, onaj pravi medij koji konzumiraju, dakle, široke mase ljudi, i onda logično je da i umetničke sadržaje najlakše i to im je nekako najbliže, najprihvatljivije, najsvarljivije primaju preko video arta. Naravno, nije svaki video snimak i svaka video montaža video umetnost, kao i u svakom mediju i slikarstvu nije sve umetnost, ali smatram da je video umetnost ovog trenutka, ovog vremena, takođe i taj web art, internet umetnost, ali video ide i preko interneta. Moji svi video radovi, za sad 13 kratkih video radova se nalaze na mom sajtu i mogu da se gledaju na internetu. I upravo preko interneta smo mi kontaktirali, ovaj festival je mene i odabrao moje radove, gledajući moj sajt, i odabrali su 2 rada. I eto, pozvali me da dođem. Znači, sasvim u duhu te neke svetske globalne situacije i komunikacije je došlo do te lepe saradnje. A koliko su vaši radovi reprezentativni za ono što se radi u Srbiji sada? Pa ja nisam nikakav predstavnik Srbije, ja predstavljam sebe lično, ja predstavljam svoj pogled na svet kao pojedinac i niti želim da se uklapam u bilo šta što se u Srbiji prikazuje i događa. Mislim da svaki umetnik treba da bude individualan i da uopšte ne treba da se uklapa. Drugo, što danas ne postoje te granice državne umetnosti, mislim, to je smešno. Tako da i moje razmišljanje je ovako globalno i bavim se tim problemima čitavog sveta. Znači, ne bavim se partikularnim problemima Srbije. Naravno, ja sam i tamo istakao u razgovoru da sam ja svakako obogaćen iskustvom bombardovanja i toga što sam doživljavao poslednjih 20 godina, tako da to svakako ima odraz na moje radove i publika je to jako lepo primila i dobio sam veliki aplauz. To je zanimljivo, s kim ste komunicirali i šta su vas pitali iz Srbije? Pa ništa, ja sam jedno 10 minuta pričao o svom radu, kako nalazim teme, kako čisto tehnički o mojoj koncepciji rada, o nekoj vrsti humora koju ja koristim, smatrujući da je humor najbolje oružje u borbi protiv nasilja, protiv nametanja jedne kulture čitavom svetu. Dakle, ja sam protiv te globalizacije u smislu uniformisanja svega postojećeg. Znači, ja sam neka vrsta alter globaliste koji smatram da sve kulture treba da budu širom sveta zastupljene, da to bogatstvo da bude gde god krenete da imate jedno bogatstvo, a ne da svugde nailazite na isti jezik, na istu uniformu. I ja sam moju umetnost, to još ranije definisao kao antiterorističku umetničku praksu. To im se takođe veoma dopalo, jer ja sam borac protiv terorizma, jel? Pretpostavljam da ste imali priliku da prošetate po Marseju. Marsej je jedan slikovit grad, kosmopolitski, bogat koloritom. Kako će uticati u budućnosti taj susret sa tim gradom? Pa tamo je jako velik broj, recimo, tog arapskog stanovništva, gotovo polovina, zatim Afrikanaca, jer u stvari Marsej kao luka je u stvari spona
Francuske, ali uopšte Evrope sa Severnom Afrikom, sa Bliskim istokom, preko te luke su dolazili ti tadašnji robovi, useljenici i tako dalje iz kolonija francuskih, tako da tu zaista izmešano sve moguće. Inače, taj centar kulturni u kome se održava festival, to isto je jedna jako zanimljiva institucija. On se zove Friš, to je jedan kompleks bivših fabrika uz železnički kolosek, to su fabrika duvana nekadašnjeg koja je pretvorena, znači adaptirana je u kulturni centar, u prostore za projekcije filmova, za koncerte, za disko, za izložbe. Dakle, za mainstream ili za alternativu? Alternativa uglavnom, ali i mainstream, dakle, to je to su ogromne hale, kao naš sajam novosadski, recimo tako, hale koje su prilagođene kulturnim dešavanjima sa svim infrastrukturom i izuzetnom tehnikom, kvalitetnom ozvučenjem, projektorima. I tako da tu stalno mladi dolaze, to se zna, svaki dan tu nešto ima. A takođe moram da naglasim da ovaj festival, on takođe živ tokom cele godine. Oni putuju, oni gostuju širom sveta i on je sad završen u Marseju, međutim juče je u Parizu bio prikazan ovaj festival, trenuci videa, naravno jedan izbor radova, zatim ide u Caracas, zatim Buenos Aires, čak ide u Palestinu, u Siriju, u Damask, tako da u te francuske kulturne centre u tim zemljama, oni koriste te veze, tako da takođe kao što čitav svet, svi kontinenti učestvuju na tom festivalu, tako i taj festival odlazi u te sredine i prikazuje tu šarolikost tih svetskih kultura i umetnika i upravo oni tu i obogaćuju i tu svoju koncepciju i te upoznaju nove umetnike i šire se, tako da ja ću se truditi da dovedem taj festival da gostuje na Video Medeji naredne godine. Nadam se da će to uspeti, ta saradnja, oni su voljni, tako da će i Novi Sad upoznati i taj festival, njihove autore i direktora i imaće priliku da u ličnom kontaktu ljudi da uspostave komunikaciju. Hvala vam na ovom razgovoru. Poštovani slušaoci, moj sagovornik bio je internet umetnik Andrej Tišma. Nothing remains.